Dobar dan svima, dobrodošli u još jedno izdanje Driblera. Dakle, veliki pozdrav za sve. Evo, dobro smo se ispričali onim porukama. Za vikend smo imali Sašu Ibravlja, Sašu Holigu, pre toga Losa. Dosta tih zanimljivih detalja, informacija i hvala svima koji su se i priključili na kanal. Evo ovdje gde se ovako okupljamo mi, mogu da kažem jedna vrsta ipak alternativaca za današnje vreme, gde iskoristim priliku da na početku, prego što najavim goste, prego što počnemo razgovor, da najavim da moja malenko sutra ujutro jako rano ide put Sarajeva, pa da uradimo danas klip jer ne mogu garantovati kako ću se oglašavati iz Sarajeva s obzirom na veliki broj obaveza koji uvek imam kad odem u Bosnu, tamo u Sarajevo, od ujutru do uveče, što kaže moja majka Marijana, ne možeš u Bosni da uhvatiš ni za glavu, ni za rep. Ako nešto bude bilo, snimit ćemo, ako ne bude, čujemo se posle, tako je to čisto da imate i tu informaciju. A sada budemo krajnje aktuelni, kao što uvek jesmo aktuelni, i tema za današnji dribler je rukomet. I to je isključivo svetsko prvenstvo u rukometu, koje nam je evo na pragu i koje počinje sutra u Švedskoj i u Poljskoj. Povodom toga najbolji mogući gost od kolega, naravno, može biti sa Balkan handbala, nema tu šta, ko voli rukomet, on mora da ima u favoricu Balkan handbal, a tamo su Žika Bogdanović i moj današnji gost Marko Marjanović, koji se rado odazvao da sa mnom i sa vama popriča o svetskom prvenstvu u rukometu i prvenstveno ex-ju reprezentacijama. Marko, dobrodošao, izvini na malo duži nivo, na malo duži uvod, profesionalna deformacija, zdravo. Tako, samo ti Cepe, hvala ti što si me pozvao i hvala ti što daješ prostora rukometu kao sportu, pogotovo sada. Znaš, nekad se to živjelo od januara do januara, sad više ni toga nema, sad je sve manje rukometa medijski zastupljenog i u januaru kada su ova velika takmičenja. Hvala ti što ćeš dati prostora ovom svetskom prvenstvu, nećeš se pokajati ni ti, a verujem ni tvoj gledalci. A naravno, pazi, rukomet imamo vremena za priču. A inače moram reći da i vi na Balkan handbalu i ti, Žika, imate jednu situaciju koju to je da ste se malo za ove naše u nekim stvarima nesretne prostore upustili u nešto da imate potpuno istu zvezdu vodilju kao i moja malenkost. Tu ste u Srbiji, ali pratite i sve druge naše reprezentacije, koristite te izraze. Hvala Bogu da istrajavate i vi, a i moja malenkost godinama, što na televiziji, što ovako, i mislim da nas ipak ima i oni koji imaju tako normalno opredelenje da se družimo i držimo zajedno, a i da volimo rukomet koji zaista, ali to je po meni, čak ćemo da ostavimo za sljedeći put quo vadis, rukomet i ostale stvari, ali evo pre nego što krenem sa tim svetskim prvenstvom, pitaću te, ajde ne mogu da odolim kad si mi dao taj šlagvort. I to kad smo pričali telefona sam ti rekao, znači godinu dana niko ništa, neko obiđe Balkan handbal, pročita, zaboravi, nebitno šta kako, i onda dođe januar, onda svi to, i onda nema pojma, čovek kao nešto pridikuje. Sjećam se kad je Ljubo Obradović bio selektor ženske reprezentacije Srbije, onda kao nešto priča o igračicama, nema pojma da igra Dragana Cvić, onda naletiš na navijača Hrvatske koji prošle zime nimao pojma da igra Tin Lučin, razumeš, i onda odjedanput, kao što si rekao, nakon ti 350 dana spavanja, svi postanu, razumeš, neki stručnjaci, a umesto da, što je Žika napisao, cenimo svaku tu medalju, evo na zadnja 2 evropska prvenstva žene, prvo Hrvatske pa Crne Gore su osvojile bronzu, ali koliko god da mi ovde se busamo sa tom rukometnom tradicijom i to, dvorane su prazne, interesovanje medijski nije na nekom velikom nivou. Mi isto što se tiče Bosne i Hercegovine, evo sad smo smenili selektora, ne možemo, odnosno imamo novog selektora, smenjen je stari, Pipe Smajlagić. I onda, znaš, ljudi moraju da znaju da je to početak jednog dugog puta. Sad danas nećemo ni imati vremena da pričamo o Bosni, jer Bosna ne igra na svetskom prvenstvu, to ćemo ostaviti za drugu temu, ali evo, kažem ti, pre nego što krenemo sa svetskim prvenstvom, što se to, Marko, sve dešava, šta je to problem? Ja razumem fudbal i košarka, ali evo, u Srbiji je odbojka mnogo poznatija od rukometa. Da li je to zbog rezultata, zbog čega? Eto, što se takve stvari dešavaju? Pretežno zbog rezultata, ali nezanemarljivim delom i zbog
lošeg menadžmenta rukometnog sporta, recimo ako ćemo u Srbiji. Mislim, koliko god da je to široka neka analiza, generalno to mora biti zaključak. Dakle, rukomet je sport starog kova, ajde tako da kažemo, koji je na ovom nekom prostoru, odbijajući tu modernizaciju i odbijajući da se kreće savremenim tokovima modernih evropskih sportova, ostao u zapećku, što je vrlo opasno i znaš, kad negde ostaneš puno iza, trebaju ti mnogo duži koraci da bi se ustigao ove koje su ispred tebe, a ti nemaš kapacitete za takve korake i znaš, ja kad god pričam o tome trudim se da ne mračim previše, da ipak ostanem realan. U svakom slučaju, globalno je rukomet kao sport po tim nekim standardima i pravilima zaostao i tvrdoglavo odbija da promeni kurs. Situacija na ovim prostorima, ajde da se malo, da kažem, u Srbiji, na Balkanu uopšte, ne svuda, ali na većem delu Balkana je odbija da krene napred tim nekim novim putem. Zašto? Ima tu naravno svega i ličnih interesa i viših ciljeva, je tako da kažem, od samog razvoja sporta. U svakom slučaju činjenica je da rukomet više ne postoji ni kao osnovni školski sport, ja ne znam, verovatno i kod tebe bio. Sad, to je bazični problem, nema više takve baze ni igrača, nema interesovanja, naravno čim nema rezultata manje je interesovanje dece za rukometni sport, deca uzima odbojka, uzima košarka, uzimaju drugi sportovi, to je, rukomet tu bitku gubi, mislim nikad je neće izgubiti zauvek, ali je gubi. Ali nije, konstatujemo, što si rekao, nije da mračiš, nego je realno, evo, pre nekih 10 godina, ti se sećaš, naravno, pratite sve ti Žika, Bosna je došla do polufinala u Evropi, igrali smo, ja sam tada je bio portparol kluba, PR, Ligu prvaka, mi smo samo jedan put napunili dvoranu. Samo smo napunili Zetru protiv Rajneka Levena. Eto, čak i protiv Zagreba naredne sezone, kad je bio onaj veliki okršaj Lino i Pipe, seća se rivalitet, nismo uspeli da napunimo Skenderiju. Iako je bio u pitanju jedan klasik, onako da kažem. Naravno, nema, pazi, Balkan je ostao samo sa, tako, Celje i Zagreb u Ligi šampiona ove sezone, nema čak ni Vardara. Da, iako i u Zagrebu je ta poseta na Ligi prvaka, vidiš, je sam vrlo, vrlo prosječna. To je neverovatno da niko to ne gleda više. Da je prazna hala, da se čuje svaki šum sablasno, meni je jako žao zbog toga, jer PPD Zagreb je ozbiljan klub sa ozbiljnom tradicijom, je tako? Da su oni, sećamo se, to je krenulo da se osipa negde tamo kad je Vuja otišao, mislim ne vezujem to za Vujin odlazak, ali tako se pogodilo tamo negde od 2016. recimo. Do tada je bio spektakl, svaka utakmica PPD Zagreba u... Da li je, evo još jedno pitanje, znači malo smo, ali ipak to zanima ljude, ovaj primjer Nekse Našice, oni su malo mesto, a nije li u staroj Jugoslaviji, ako ćemo da budemo realni, nije Sarajevo bilo centar rukometa u Bosni i Hercegovini, nego su bili Zavidović i Banja Luka, Doboj. U Hrvatskoj je to bio Bjelovar. U Srbiji nije to bio Beograd, nego je to bio Šabac. Pa smo imali tamo Kolinsku, Slovan i to. Jeste, rukomet slovi za sport manjih sredina. Crvenka, pa se ja ljudima objašnjam, Crvenka, čovječe, bila u Vrhu, pa Crvenka je mesto ko naselje u kom ja živim, mislim. Da, Crvenka je selo koje nema 5000 stanovnika. Da, šećerni grad. Mislim, i onda očigledno da je ova publika malo razmažena u Zagrebu, Beogradu, u Sarajevu. Ja ne znam šta oni ljudi hoće da bi išli na rukomet. Zaista. Pa, hoće malo jača svetla i veću pozornost. Time dolazimo, moj Markane, do januara, ali pre nego što krenemo s naših 5 reprezentacija, što nam je glavna tema.
COVID, možeš li ljudima objasniti ovo nekako što jednostavnije? Ja ne znam da objasnim. Izvini. Ja, medicinski radnik, meni je medicine pun kofer zadnje 15 godina i 30 operacija moje majke, ja o tom više ne mogu. Stvarno, znači, bežim od te medicine. Ne mogu to objasniti, ni mnogo pametniji od mene. Kako i zašto? Ajde, pa evo, pokušaj, znači nalazi. Ajde sad, ajmo nalazi prvo. Činjenica je da će biti testiranja. Činjenica je da će svi u hali biti sa maskama, sem igrača, i to je zaista, mislim, posle svega ovoga, posle... Čekaj, pa to nisam znao, moraju navijači u Švedskoj... Da je ovo pa sve priča, ali ovaj potez IHF-a zaista deluje kao pucanj u nogu krovne organizacije svetskog rukometa, jer ne postoji pretpostavka kome to treba i kome čini to. A čekaj, ta epidemija je završena, mislim, pandemija. Mi smo mislili da i jeste završena i evo sad su se testirali, ne znam ko se testirao, pogledao sam jutros, mislim da su Francuzi, ne znam ko, da su svi čisti, da su svi okej, ali neizbežno je, ako smo imali ova 3 holandska igrača i ako smo imali, ne znam, Belgijanca, ne znam koga, Šveđani su testirali smislu, a ne Francuzi, izvini. Dobro. Da su svi čisti. Znači, činjenica je da pozitivan rezultat možda se dobije ako ti se pronađe bilo šta. Čekaj, sad ovako, ako su Šveđani radili juče, jel to? Kada sledeći put to rade? Radit će još jednom, ja mislim, pred početak takmičenja. Još jednom? Ako su radili juče, mislim da će raditi još jednom pre početka takmičenja i mislim da se radi na 5 dana. Ali nemoj da me drži red. Činjenica je i da je 5 dana period koji mora da prođe ako igrač pozitivan pa da dobije negativan. Reci mi sad ovako, znači uzmimo, ti i ja smo selektori, ti selektor, ja sam tvoj pomoćnik, mi saznajemo danas da je Karlsbogard, ti spomenuo Švedsku, pa njega volim ga, ko igrača, da je on pozitivan, okej. On 5 dana ne može igrati, jel? Šta nakon 5 dana? Opet radi nalaz. Tako je. Iako je u redu, igra. Tako je. I to je to, znači. Pa, to je to, ali vidi, bit će puna hala ljudi, razumiješ, nema restrikcija kod gledalaca, nosit će se maske, ali će biti puna hala, što sve to obesmišljava. A ovaj tamo zapisnički sto, jel oni nose maske, one tamo? Svi. Ja to ne mogu da razumem. A ne može niko da razume, mislim. Seća se prošlog evropskog prvenstva, kad je pogotovo, znači ja ne mogu da verujem, da li je, uzmi me, da li sam u pravu, ali ja mislim da je Horvat onim dolascima igrača, da je blizu 27-8 igrača Hrvatske bilo u protokolu, je tako, na prošlom evropskom prvenstvu. 35. Koliko je bilo? 35. 35, ja sam pisao, ja vodim te statistike, više nisam mogao da se opasuljim, jel tako, Musa, mislim, i čekaj, praktično ti sada misliš da to može ponovo da se desi? Ne u toj meri, i nadam se da neće ni u kakvoj meri. Ja se stvarno nadam da se neću propastiti ovo prvenstvo. Ne mislim da će u toj meri da se dešava, ali strepim, veruj mi. Strepim jer to kad krene, opet ni ti ni ja nismo medicinski stručnjaci, ja pogotovo, koliko ja shvatam da svašta nešto možda pokaže pozitivan rezultat i da to možda napravi haos u reprezentacijama. To smo isto apsolvirali. Sad idemo na ove naše XU reprezentacije. Ako neko nije toliko upućen, da vas podsjetim, 8 grupa po 4, dalje idu po 3, zbrajaju se grupe A, B, C, D, F, G, G, H i onda dobijamo četvrtfinaliste. Uče smo Marko i ja pričali, ja sam malo više voleo odmah sistem na ispadanje, međutim to je po meni uvedeno da malo se favoriti ne bi okliznuli, jel? Ali dobro, Helen Ace, što se kaže.
Ajmo da vidimo prvo Srbiju, s obzirom dolaziš naravno iz Srbije, Toni Girona je dobio kod javnosti onako jedan fin kredibilitet, a međutim ništa preko noći ne može. Sad je Srbija u jednoj grupi da bi se domogla četvrtfinala, ajde da kažemo na papiru, mora da izađe na kraj sa Nemačkom i Norveškom. Po meni su ovi drugi još i teži nego ovi prvi. Imamo tu Katar, ali ok, da vidimo kadar Srbije, da li tu neko po tebi bitan fali, šta tu Toni može, šta javnost može realno da očekuje, znači da malo stavimo pod lupu reprezentaciju Srbije. Jeste. Prva vest, najsvežija, da je Dejan Milosavljev u Berlinu i da se čeka zeleno svetlo Fukse Berlina, koje ne bi trebalo da bude problem. Sad, neće početi turnir, po mom nekom mišljenju, Fukse Berlin ga neće pustiti do utakmice sa Nemačkom u drugom kolu. Ja lično, razumeš, svesni su da je verovatno i najveća snaga reprezentacije u ovom trenutku. Berlin, i zbog Boba Haninga, koji je implementiran duboko u Federaciju nemačkih rukometa, koji je prvi čovjek Fukse Berlina. Čekaj, reci mi samo, je malo Bob Hanig ko Mamić? Bog je batina. Za sirotinju, što se kaže. Reci, nastavi, malo sam se našao. Mislim da Milosavljeva možemo očekivati tek u trećoj utakmici protiv Katara. To je moje mišljenje, nadam se da grešim, nadam se da ćemo ga imati i ranije. Uglavnom, on je jedini koji tu nedostaje na početku, ali bit će ga, verujem i nadam se, bit će ga u onim najvažnijim utakmicama, mada i protiv Nemačke je vrlo važna utakmica. U Srbiji nema sad ni euforije, ni pritiska kao što je umelo da bude nekada. Deluje mi da još uvek nije, znaš... Da ljudi ne znaju da počinje svetsko prvenstvo. A generalno, tačno je da interesovanje opada iz januara u januar, ali čini mi se da sada ni onaj rukometni deo javnosti još uvek nije krenuo sa tim loženjem. Krenuće verovatno, ali ne, čini mi se nekako da to kasni, koliko je mogu da ispratim. Bio Katar, bili praznici, dok nadođe se. Radio sam podcast sa Đorđićem sinoć ili preksinoć, pre ove druge utakmice sa Švedskom. Deluje da je u reprezentaciji sve pod konac. Znaš kako prošlog januara bilo je covida, bilo je svega. Girona je vodio trening na mikrofon sa terase, bukvalno, znači tu uslova za rad nije bilo. Sve što je učinjeno prošlog januara u Mađarskoj na prvenstvu nije nikakav reper za ono što možemo očekivati od ove reprezentacije i ove generacije, gledano po godinama. A nisu baš deca, Marko. Nisu, po dobu karijere, to sam htio da kažem, po dobu karijere najvažnijih igrača, reprezentacija Srbije bi trebalo da je u prime-u sada, tako. Naravno, time ne želimo da nabacim nikakav pritisak ni na koga, ne očekuje se medalja od ove reprezentacije Srbije, ali se očekuje korak dalje. Girona ponavlja iz intervjua intervju da je cilj četvrtfinala i to je dobro. Dakle, ne beži se od toga. Plasman u četvrtfinale bi bio veliki uspeh u ovoj konkurenciji. Pogotovo što mora preko leđa ili Nemačke ili Norveške i uvek moramo na Katar računati. Jeste, ali nikako ne bih podcenio, znači sad ovo nije kliše, stvarno ovo mislim što ću ti reći, nimalo ne bih podcenio prvo Katar, koja je vrlo ozbiljna reprezentacija, a ne bih podcenio iz one grupe ni Makedoniju, ni Holandiju, ni Argentinu, ne znam ko će tu proći, to je vrlo interesantna grupa, pričat ćemo kasnije o tome. Mislim svaka interesantna osim ove gde su... Ta je za kladioničare katastrofa, ta druga grupa koja se spomenuo. Ne znam, ja da moram da procenim, rekao bih da će Argentina ispasti, ali ništa me ne bi iznenadilo. Osim, verujem u sve 3 pobjede Norveške, naravno. Dakle, Srbija sa ovako sklopljenim timom nema većih problema sa povredama, nema neke opasnosti, ne znam,
da će faliti neki igrač ako neko ispadne, dakle vrlo dobro ukomponovan tim, tim sa odličnim tehničkim kapacitetima, što je na radost svakako Tonija Đerone, jer to je materijal sa kojim on želi da radi, tim sa Lazarom Kukićem u vrhunskoj formi, životnoj, tim sa solidnom bekovskom rotacijom. Moj ljubimac Bogdan. Radivojević je meni omiljeni srpski igrač. Jeste, Radivojević je na krilu sa Vorkapićem. Da. Enfant terrible srpskog rukometa. Da. I na levom krilu braća Ilić, znači odlično popunjena reprezentacija. Na crti Marsenić, pa tamo Pešmalbek. Pešmalbek koji je mašina, znači ekipa koja ima podjednako dobar defanzivni i ofanzivni potencijal. I zaista ne možeš reći da tu sad nešto fali. Nije najjača reprezentacija na svetu, nije ni u top 5 najjačih reprezentacija na svetu, ali je vrlo skladan tim koji ima potencijal da ode daleko. Ako pogledamo sastav, ako pogledamo igre, fantastične 2 utakmice protiv Švedske, u Švedskoj, pobeda juče, 30-28, pobediti takvu reprezentaciju koja je evropski prvak i svetski viceprvak u gostima, čak i u pripremnoj utakmici, je rezultat koji treba da skrene pažnju svima. Da li je dobro, naravno baš sa komentaru sa kolegom, da li je dobro što smo pobedili sad Švedsku, uvek je bolje pobediti nego izgubiti naravno, ali vidjet ćemo kako će to ispasti. Ne bih volio da se poleti posle ove pobede protiv takve reprezentacije, ali mislim da ljudi koji treba to da rade drže pod kontrolom sve što treba. Ako budu zdravi, ako ne bude bilo gluposti sa testovima, mislim da reprezentacija Srbije jeste konkurent barabar za to četvrtfinale. Kad se prođu četvrtfinale, znaš i sam. Naravno. A šta je to taj korak dalje koji si spomenuo kad si pričao o Đeroni? Korak dalje je i da budemo, ne znam, do poslednjeg kola u igri za četvrtfinale, i to je korak dalje. Dobro, odlično, volim da se tako to odmah kaže. To se mene lično tiče, a mislim da će se objektivni i dobronamerni deo srpske rukometne javnosti složiti sam. Reci mi, znači praktično kadar, već smo i spomenuli praktično pola selekcije. Samo te pitam, je li Kukić sin ono Kukića što je igrao za Crvenku? A nije, nema veze s njim, jel? Što je igrao onda, sećaš igrao za Crvenku i proletio? Ne, sećam se, znam. Da, malo ja sada se dobro, to ću ja sa Žikom, da se vratim u nostalgična vremena, šalim se malo. Jel praktično niko ne fali? Jel to najbolje što Srbija ima? Pa to je to. To je to, recimo da je to, da. Sad, ajmo da onda ipak obradimo te 2 grupe, pa ćemo onda da pređemo na Hrvatsku, znači Nemačka i Norveška. Nemačka jaka, defanzivno jača nego ranije. Gislason je tu sad već neko vreme, veliko pojačanje u odnosu na prošlo veliko takmičenje. Ja nemam. Ma nemamo da se pripremamo za svetsku rukometu. A ne pripremila, a za apoteku uđeš negde. Malo se šali majka s nama. Reci, kod Gislasona si stao. Kod Gislasona i kod Jurija Knora, koji je apsolutno ta oktava snage više za Nemačku u odnosu na prošlo veliko takmičenje. Prošle godine čovjek nije hteo da igra, bojao se korone i to je onako dobilo svoj odjek u nemačkoj rukometnoj sportskoj javnosti i ovoga puta igra i ovoga puta je u top formi. Došao u Rhein-Neckar Leven gde blista, gde je najbolji igrač i mislim će biti najbolji igrač napadački, najvažniji igrač Nemačke na ovom svetskom prvenstvu. Dobra Nemačka. Ali uvek je otkud Grecki opet u reprezentaciji? Pa znaš kako, nema ovoga Schillera, ja mislim da ga nema, ali moram da proverim. Da, to je neki miks ovih igrača koji jako dobro znamo, što kaže moj brat, više su mu se, nema Kuna, je li tako? Kuna nema. Nema Julio Sakina koji je povređen, možda bi i stigao da se oporavi za neku fazu takmičenja, ali nije to od početka, Gislason ga nije hteo. Tako da, napadačka snaga prva,
nisu bekovi, jeste Knor, jeste saradnja sa pivotmenima koji su odlični i Johannes Gola koji je kapiten i Kolbacher pre svega, napadački dosta dobri, defanzivno gledao sam i protiv Islanda izgledaju odlično i reprezentacija koja, kažem ti, uvek je jaka, uvek ima neki kvalitet, ali retko kada, u poslednje vreme, retko kada uspeva da napravi rezultat kakav se očekuje. Bodovi se prenose, zato je važna svaka utakmica, nije isto preneti 4-1 bod, kako već. A Katar i Alžir? Protiv Nemačke očekuje mušku borbu, jaku borbu sa, eto i nagovešte za kladioničare, sa jako malim brojem golova. Je li Katar bolji od Alžira? Jeste. Jeste, da li je Katar objektivno konkurent tu, vidjet ćemo. Taj Katar je, očekivalo se posle te 2015. i ulaska u finale svetskog prvenstva da neće postojati nigde, međutim, Valero Rivera je tu čovjek koji mnogo zna, čovjek od kojeg uvek treba strepeti, a reprezentacija kao reprezentacija nije bez kvaliteta. Trebalo bi Srbija to da dobije, okvirno trebalo bi da se dobije 5-6 razlike, ali naravno nikad se ne zna. Znači vidjet ćemo, zavisi sve. Znaš kako, Maki, mnogo je, gust je raspored, mnogo je utakmica u malo dana. Širina rostera, svežina, mnogo znači. Mnogo znači, pravi razliku u tim nekim borbama tih reprezentacija koje su pretendenti za četvrtfinale. Alžir nikad nije imao ugled Egipta i Tunisa, je li tako, kad je Afrika u pitanju? Pa nije imao ni takav kvalitet. Bilo je tu igrača, ali ne dovoljno da bi imali takav kvalitet. Alžir ne bi trebalo da bude problem. Znaju da igraju rukomet, nije to sporno. Ali kada je favorit poput Srbije na blizu optimuma, pobeda ne bi smela da dođe u pitanje. Onda ćemo da se sad pređemo, da se ukrstimo s ovom grupom. Meni dragi Norvežani, sportska nacija, najbolji šakiste na svetu je Norvežanin. Sad kad Messi završi karijeru, Ronaldo praktično Norvežanin je od Skilija Mbappéa i najbolji igrač na svetu. Tako. Mislim na Erlinga, Haaland, El Holanda, kako ko izgovore, jedna prava sportska nacija, o zimskim sportovima nećemo da pričamo. Čega se uvate ljudi, oni to igraju. Oni da se uvate i odbojke, košarke, oni bi bili dobri, nego to njih ne zanima. Kada će Sagosen na Olimp? Pa moguće i ovog januara. Jel to znaš kako? Evo sad ću ti reći, Norvežani imaju novog selektora. Christian Berg je stvorio kostur ove generacije, popeo ih do finala svetskog prvenstva 2 puta, nisu osvojili zlato, ali svakako treba spomenik da mu dignu. Došlo je do zasićenja, Norveška je na posljednja 2-3 velike takmičenja delovala umorno i bez energije. Dosta čudno za takav narod. Jeste, ali jednostavno to je ono što se kaže zasićenje. I dobro što su promenili selektora pre, jako su im pre toga potpisali ugovor, novi. Međutim, nov selektor, verujem i nova krv i nova svežina u reprezentaciji Norveške sa spremnim Sagosenom, što je condicio sine qua non za bilo kakvo razmišljanje o medalji. I ja verujem da sada Norveška ponovo ide uzbrdo, tako? Verujem da je tako, verujem da će ta svežina doneti Norvežanima boljitak i u atmosferi i u igri i dobar Sagosen, pravi Sagosen koji je vođa ove generacije, koji sada ima 28 godina, ali tako? To je za rukomet ništa. Pa ništa, ali je... Ali dobro, nije ni klinac. Trebalo bi da bude u nekom punom naponu i verujem da Norveška može da bude bolja nego što je bila prošle godine i preprošle godine. Čini mi se po ovom... Mislim da će biti bolji nego što su bili. Zašto? Za koliko će to biti dovoljno, naravno, zavisi. Praktično, znaš kako je, to jedan sedmerac može ti odluči sudbinu na prvenstvu, da li si gore ili dole. Ostatak ekipe dovoljno dobar kao što je, ne znam,
Argentina oko Mesija nekako. Jeste. Možemo da poredimo, znači dobri igrači, ne dobri, odlični igrači, popunjeni su na svim pozicijama, tu su svi, tu su Tenesen, tu je Dželat Rajnkind, ekipa koja je apsolutno pretendent za medalju i ekipa koju vidim daleko, vidim u polufinalu. Primetio sam to, teo sam da kažem, vidim da su ti bolji od Nemaca, vidi se po ono što si rekao. Jesu mi bolji, da, apsolutno su mi bolji od Nemaca, ne znači da će ih dobiti, ali da, bolji su. Bolje da ovako idemo po grupama, pa tako i naše reprezentacije. Nakon Srbije druga naša reprezentacija, pre nego što krenemo na Hrvatsku, tamo Sloveniju i Crnu Goru je Makedonija, zemlja da je večno sunce sja, tu je jasno, znači Norvežane smo već apsolvirali. I sad što si sam rekao, Quo vadis, Argentinci, zna i Hrvatska kakvi su ti Argentinci, Holandija koja se sad uvatila i muškog rukometa, Holanđani ko Holanđani isto čega se ozbiljno uhvate, oni to igraju, i Makedonija sa jednom svojom pričom, zemlja u kojoj se taj kult rukometa daleko više neguje nego u ostalim zemljama bivše Jugoslavije, što Žika piše i ti, to je jedina zemlja bivše Jugoslavije gde su rukometaši popularniji od fudbalera i sa nekim uvek ambicijama koje su normalne, a verovatno bi za naše Makedonce bilo dovoljno da izađu iz te grupe. Pa za Makedonce kao Makedonce ne bi bilo dovoljno, poznajući njihov rukometni auditorijum, ali vidi, vrlo zanimljiva situacija. Njihov rukometni bog Kiril Lazarov je na klupi reprezentacije. Ovoga puta neće igrati, što je, ajde kažem, u neku ruku novo. Sakupio je onako kako treba te igrače. Normalno, mali je bazen. Mali je bazen, ali ako neko iz toga može da izvuče najviše što se izvući može, to je Kiril Lazarov. Nema više toliko mesa u tom timu, svo dužno poštovanje, ali ono što je ključno, ja mislim da Makedonija ne treba brine toliko za budućnost rukometnu i da će Makedonija stalno igrati velika takmičenja i s ovom novom generacijom. Što je meni cilj sa Bosnom za budućnost. Jeste. To je druga tema. Da, naravno. Sad, ovo ja mislim da Makedonci moraju biti prezadovoljni što će biti redovni, ako bude, verujem da hoće, na velikim takmičenjima, i mislim da je uspeh, zašto to ne reći, je uspeh ako prođe grupu Makedonija, a mislim da će proći, mislim da će pobediti Argentinu, koju ipak očekujem sada da bude u malom padu u odnosu na prethodna velika takmičenja. Dakle, Makedonija je reprezentacija koja može da iznenadi favorita, ali ne može u kontinuitetu, zbog širine rostera, kvaliteta, koja ne može u ovakvoj turnirskoj konstelaciji da bude, recimo, konstanta na nekom visokom nivou kroz turnir. I to je činjenica. Ima još iskusnih igrača, tu ima dosta mladih, novih. Kiril Lazarov pravi novu generaciju, pravi novu reprezentaciju Makedonije i mislim da to radi odlično, najbolje što se može raditi, i mislim da zaslužuje punu podršku makedonske i balkanske javnosti u tome što radi. Za koliko će to biti dovoljno na ovom turniru, ne znam. Mislim da je prošlo evropsko prvenstvo, ono COVID prvenstvo prošle godine, bilo jedno fin deo sazrevanja ove reprezentacije Makedonije. Mislim da im je dosta dobro došlo. Ne očekujem da će sada biti na nekom vrhuncu, ali očekujem da Makedonija, bez obzira na sve, osvetla obraz te rukometne nacije na ovom svetskom prvenstvu. I da pripazi na Holandiju. Ne očekujem ih u borbi za četvrtfinale, ali očekujem da igraju dobro. Očekujem da igraju dobro. Igrali su sjajno, igrali su sjajno dobar deo utakmice protiv Hrvata na ovom Croatia Cupu u Poreču. Vidi se
trenerska ruka Kirila Lazarova, za kojeg smatram da će biti jedan od najvećih trenera u dogledno vreme koji je postojao u ovom sportu. Kiril, the great. Jer znam koliko je predan i koliko živi rukomet i koliko zna i koliko može i koje sve karakteristike ima sportske i ljudske. Mislim da će izvući najviše što se može izvući, možda ne na ovom turniru, nego globalno od ove generacije makedonske reprezentacije i da će ostaviti u nadolazećoj i u generaciji posle ove da će ostaviti tu Pelcer vrlo jak, sjajno kroz taj alkaloid koji nadam se da će trajati i kroz sve te projekte čovjek je rešio da se vrati kući, da ulaže znanje i sve moguće resurse u mlade makedonske rukometaše. I to je sjajno. I zato mislim da ne treba Makedoncima opterećenje da bude rezultat. Baš mislim da će igrati dobro na ovom prvenstvu. Da li će to biti dovoljno za neki ozbiljniji rezultat? Verovatno ne, ali verujem da će igrati dobro. I da budu oprezni sa ovom čudnom Holandijom, da i sa njom završimo samo kratko. Moj brat isto mnogo voli rukomet, nije toliki statističar ko ja, i onda kad se Holandija pojavila, kaže meni pročitaj mi klubove holandskih igrača, pa je umire od smeha, ne računajući Steinsa i ostale, ali uprkos tome ljudi se pojavili na mapi i moga mi jako je lepo gledati Holandjane. Jeste, ali vidi još jedna stvar što se tiče Holandjana. Otpustili su Islanđanina, to sam te teo pitati, bravo. Pa čovjek je uradio super stvar. Gregora Richardsona nakon poraza od Portugala u baraži. To je vrlo čudan baraž. Holanđani su dobili u Portugalu pa su kući izgubili još ubedljivije i otpustili su Richardsona, što nije mi se svidelo, ajde da kažem, jer mislim da su ogromne zasluge njegove za sve to, naravno, i mislim da je on vezivno tkivo te ekipe bio. Biće zanimljivo vidjeti ih sad. Šta je ostalo od toga, šta će da se dešava, bit će baš zanimljivo vidjeti. Jeste, i da dobio, nadam se, Argentinu. Ipak, i u fudbalu sam navio za Holandiju protiv Argentine, pa moram i u rukometu. No, dolazimo do Horvata, dolazimo do kauboja, za razliku od Srbije, gde praktično si rekao da po tvojom mišljenju ne fali ni jedan važan šraf, tako si konstatovao i bolje se razumeš i od mene i pratiš to na dnevnoj bazi, taj spisak za Hrvatsku je mnogo veći i Dražen Pinević, naravno naš uvaženi kolega iz Sportskih novosti, upravo i upozorava na taj nedostatak igrača. Međutim, nakon ovog turnira ponovo se to malo diglo, malo vratio optimizam. I prvo da vidimo, znači, ko to fali, pa da onda analiziramo grupu i Hrvatsku i Hrvata. Fale 4 beka. Mandić. Što je mnogo, Mandić je posebna priča. Da, okej. Jaganjac, evo ti nabroj. Ali fali Tin Lučin, koji je u uzletu i kojem sam se radovao na ovom prvenstvu, posebno. Fali Halil Jaganjac, ne treba trošiti reči o takvom igraču, fali Mamić i četvrti bek koji fali je Pavlović. Sva 4 igrača koja bi bila važna u toj nekoj rotaciji bekovskoj. Zamislite kad vam fali 4 beka, to je za 90% reprezentacija ogromna glavobolja. Nije mala ni za Hrvatsku, ali Hrvatska je takva baza igrača još uvek da to može da se prevaziđe. Po mom mišljenju, najveći nedostatak ove reprezentacije Hrvatske, najveći peh je odsustvo Davida Mandića, čiji je defanzivni uticaj na igru hrvatske reprezentacije nesaglediv. Dakle, ne samo defanzivni, naravno, ali pre svega defanzivni, koji je tako važan u tranziciji, koji je čovjek koji ima neverovatne igračke potencijale. Žao mi je što on neće igrati. Tu je najoslabljenija Hrvatska, neigranjem Davida Mandića. Naravno, 4 beka van rotacije, to je već ozbiljan problem. Međutim, evo, ja mislim da je jutros izašao 19 vodi Horvat, 19 igrača, stavio sam i na sajt pa ću sada da se uhvatim toga. Otpali su Severec i Klarica, što je potpuno očekivano. Naravno. Golmanski trio, pored iskusnog
profesora Mate Šunjića, tu su Dino Slavić i tu je Dominik Kuzmanović iz Nexa. Dakle, nema Pešića. Nema Pešića, nema Šega, nema koga već. I reprezentacija onako šarena, zanimljiva. Ja Hrvatsku na ovom turniru vidim daleko, pored svega ovoga, pored svih ovih poteškoća, ali je jako zanimljivo uvek pratiti reprezentaciju Hrvatske na velikim takmičenjima iz više razloga. Znamo da su, koliko je vruća ta selektorska klupa, kao i ostalo trenerska klupa PPD Zagreba. Horvat bi ponovo mogao da prolazi kroz toplog zeca, kao što je prolazio kroz studio RTL-a prošle godine. Onaj legendarni studio obožavamo, kao je Pero Šprem. Pa kako ne, to je premija za rukomet imati tako nešto. Pero Šprem Vuković, kakva tributska gitara. Tako je, mislim to malo van terena, to je najzanimljivije na prvom mjestu. Šalim se. Baza igrača koja može sve da pokrije, nema ni Čupića, to smo zaboravili. Imamo nova imena koja će morati u vatru. Znači tu je Josip Šarac koji konačno bi mogao dobije pravu priliku. Ivan Martinović je Rovit, ja se nadam da će biti potpuno spreman za početak turnira, bar eto za to drugo kolo, mada Hrvatska igra odmah protiv Egipta, što je vrlo važna utakmica. Šta bi mogao biti problem? Mogao bi biti problem broj godina defanzivnog jezgra te ekipe, a čine ga Jakov Gojun i Željko Musa. Pogotovo je tu nedostatak Mandića opasan. Postalo, kvaliteta ima. Da li ima kvaliteta da se Hrvatska svrsta u red najvećih favorita za medalju? Ovog puta ne. Da li Hrvatska ima potencijal da dođe daleko? Pa ima, pogotovo sa ovakvim žrebom. Ne podcenjujući nikoga, imaju onako, dobili su lakši put do četvrtfinale. Kad pogledamo gde je Slovenija, koju ćemo posle da spomenemo. Da, uporedimo sa, apsolutno najlakši put ima Hrvatska do četvrtfinala, na papiru, opet kažem. Vidjet ćemo na terenu, Egipat, ovakav kakav je Sakat, može biti opasan protivnik. Tu molim te da ljudima malo objasne, znači Egipat oduševio je na olimpijskim igrama i naravno to je apsolutno najbolja godinama van evropska reprezentacija. Meni inače Pipe Smajlagić koji je radio tamo rekao da oni da su malo vredniji, ozbiljniji i to da bi oni mogli da ovako osvajaju medalje, ali oni imaju malo taj, moja majka voli taj temperament tamo u Magrebu, ali ja je kažem to je malo neozbiljno majko za sport, jer ona voli taj deo sveta, mislim volim ga ja, ali moraš biti ozbiljan, tako da uz dužno poštovanje, evo rekao si, fale neki igrači Egiptu i tu bi ipak čak i ovako oslabljena Hrvatska ipak to trebala dobiti, jel? Trebalo. Za Hrvatsku to će biti prva utakmica, ta sa Egiptom najvažnija apsolutno i to svi znaju i bit će spremni oni za to, ne sumnjam. Dakle, Hrvatska koja verujem da će široku klupu koristiti Hrvoje Horvat kroz turnir i verujem u njegove trenerske kvalitete i verujem da Hrvatska može čak prognoziram Hrvatskoj plasman u polufinale, jer ako dođe ako prođe nepretjerano oštećenja kroz prvu i drugu fazu do četvrtfinala, a trebalo bi, očekujem njih i Dance iz ovog dela žreba u četvrtfinalu, Hrvatska može da razbije bilo koga u četvrtfinalu. Ako prođe tako neoštećena, ne puno oštećena. I ne mnogo zamorena, jer realno Bahrein i ove neki protivnici ne bi trebalo toliko. Da, to ovamo Maroko, znači realno je, ako dobiju Egipat, da se onako, realno je da se prošetuju do četvrtfinala, a tamo neoštećeni, onako kako oni znaju, to je reprezentacija koja ne bi bilo iznenađenje bilo koga da dobije u četvrtfinalu i da igra za medalju posle. Da li misliš, Marko, da malo hrvatskoj reprezentaciji na zadnjim takmičenjima, mogu da kažem, malo mediji i javnost, pa usuđujem se reći, odmažu, malo pred spominjao topli zec, malo se nekad pravi haos, malo se nekad gubi
potreba za realnošću, ne može se uvek biti prvi ko u vreme Pere Balića i da se ne vraćamo na to, Hrvatska je zadržala taj status, pa evo i zadnja medalja je bila pre 3 godine. Sam Pinević isto, koji zaista čovek koji to ko ti prati na dnevnoj bazi, čovjek je veliki rukometni stručnjak uz vas Balkan handbala, najbolji u medijima, koji je rekao poručio da moramo, kaže, ceniti svaku medalju, svako polufinale, to više nije toliko lako i da se bezrazložno po meni nekad pravio haos, pritisak, a Hrvatska je uvek tu, uvek je živa, nekad gore, nekad ne, ali mislim, evo, uprko svim tim problemima, ti si kao jako stručno lice rekao da ta reprezentacija ovako može do četvrtfinala, a možda i korak dalje. Znači, da li bi mediji malo trebalo, podsjeća me to na ponašanje medija u Srbiji kad je košarkaška reprezentacija u pitanju, kao da se, malo to treba da bude realnije, polako, nismo Bogom dati, razumeš, međutim tu nekako te dve reprezentacije imaju taj sličan medijski, imam utisak da i javnost i mediji su dosta kumovali za neke neuspehe hrvatskih rukometaša i srpskih košarkaša. Ne mislim da pravdam igrače na parketu, ali bezrazložno. Tu su obe repke u tim sportovima jake, dobre, ali pa ne mogu biti uvek prve, mislim. Jeste, upravo si 100%, s tim što je u Hrvatskoj puno interesa u tom rukometu, a puno je i želje i očekivanja da se bude na pobedničkom postolju, pa time ne pravdam, nego objašnjavam zašto je tako. Mnogi treneri pucaju na to selektorsko mesto u Hrvatskoj, to niko i ne krije. Javnost kao javnost, naravno, tolika su tu očekivanja da se svaki loši rezultat u jednoj utakmici čeka na nož i na reprezentacije da se ne bavi tim. Znači, pa pazi kad se na Islandu dešava da jedna legenda poput Olafura Stefansona uđe u konflikt sa selektorom Gudmundsonom, tačnije obrnuto, da Gudmundsson nakon poraza u Nemačkoj sad juče, u izjavi posle meča da počne da napada Stefansona, koji po njegovom mišljenju nije dovoljno hvalio u studiju. Olafur Stefansson je bio gost u studiju tamo islandske televizije. Kaže, niko ne pominje kad pobedimo Nemačku, to bi trebalo da bude svakodnevnica, najnormalnija stvar kad dobiješ Nemačku pred 10.000 protivničkih navijača. Sad kad smo izgubili jedan razlike, verovatno je katastrofa, zar ne? Tako se Gudmundsson obratio ovome Stefansonu u studiju tamo islandske televizije, onda je rekao, pa zašto se ti baviš time, čoveče? Šta te briga, naš posao je da pričamo ovde, gledajte, radite svoj posao, mi će da radimo svoj posao, a vi radite svoj posao, mi ćemo i dalje da pričamo ono što mislimo, a vi se fokusirajte na teren i apsolutno je pravo. Tako mislim da, znaš, ti karantini nisu džabe, ne postoje džabe, nisu džabe postojali. Mislim da apsolutni fokus na teren i Hrvatsku vidimo u polufinalu ako tako bude. Hrvatska će se tu sudariti, idemo polako i ka najvećim favoritima i sad ćemo spomenuti Dansku i onda onaj paket iz grupa A i B, znači 5 naših reprezentacija. Da li ova danska reprezentacija jedna od najjačih kad? Nije. Nije? Meni nije. Dobro, ali je jaka. Ali je jaka. Jaka, ne, pa bespredmetno mislim, jaka je, a na papiru nije slabija nego prošli put, nego na prošlom prvenstvu. Čak ne bih Dance svrstao u osvajače medalja u nekim predikcijama da nemaju ovako dobar žreb i raspored. Zašto? Zato što moje očekivanje apsolutno ne mora, znači sam pravo, možda Danska razbije sve i osvoji zlato lagano, 3. put za redom. Ja nisam baš ubeđen da će tako biti, ali naravno moguće, jer očekujem da dođe sad već do nekog tu zasićenja. Ništa se značajno ne menja godinama, tu je Nikolaj Jakobsen. Mikkel Hansen je prošao kroz to što je prošao. Nijednog trenutka se neću usuditi da stavljam znak pitanja
iznad njegovog kvaliteta i iznad njegovih mogućnosti ni jednog trenutka, ali očekujem da dođe do nekog zasićenja sada. Kažem ti, dobra stvar po njih, velika stvar za njih je ovaj žreb koji imaju, ući će u četvrtfinale, bila bi apsolutna senzacija da ne dođu do četvrtfinala, onda slično kao Hrvatska, s tim što Danska ima mnogo više tog potencijala u ekipi, u četvrtfinala sa punim rezervoarom, naravno mogu oni do kraja, ali ne očekujem neke druge reprezentacije ovoga puta. Oni će se uparivati s grupama C i D koje nas, ajde da kažem, najmanje na papiru tu zanimaju, ali ćemo spomenuti. U svakom slučaju sad preko Danaca, za koji si bio onako, moram priznati, dosta hladnjikav si mi bio za Dance, to se dalo primetiti iz tvoje izjave, ali to je zanimljivo, dolazimo do dva klasika u grupama A i B, što bi rekli moji Nemci, da s Francozen i Berer, za Špance, dve klasične reprezentacije sa kojima se tu ukrstiše opet naša braća Slovenci i Crnogorci i domaćini Poljaci. Da li te tri reprezentacije, Crna Gora svakako ne može, koliko god nam bila draga, da li uopšte postoji neka opcija da Francuze i Špance ne vidimo u četvrtfinalu? Francuze ne. Prejaki su. Moje mišljenje, Francuze vidim gore skroz. Moram ti nešto priznati, ja u mnogim sportovima, što ljudi znaju, volim Francusku, to je opšte poznato, i majka mi često kaže da u mom spominjanju Francuske ima velike doze nadmenosti, da se ponašam prema drugim reprezentacijama, nešto znaš, osim ove namadaka. To ti je najveći rat kod mene u kući kad igraju Francuska-Danska. To ti je klasičan derbi mog brata i mene, često smo na zaraćenim stranama, ali taj rukomet, kad igraju Francuska i Danska, ja sam Francuz, on je Danac, no eto i malo tu da se našalimo, dakle, Francuzi su ti top, jel? Nema tu... Pa očekujem da osvoje svetsko prvenstvo. Opet ti kažem, ne mora znači ništa, to su samo moje neke predikcije, mogu i da obrazložim kasnije zašto. Španci, kao neki dark horse, ali uvek je tako, imaju čudo trenera na klupi. Taj Ribera je neverovatan, ne postoji verovatno stručnjak koji je predaniji rukometu od Ribere, čovjek kojeg posle, ne znam, Evropskog svetskog prvenstva dan kasnije vidite da je, ne znam, u Sloveniji na tribinama gleda neke juniore, nešto i zapisuje nešto, neverovatan tip. Reprezentacija ovako zanimljiva, osvežio je na prošlom evropskom prvenstvu i za malo da osvoji treće uzastopno zlato. Seti se, niko Španiju prošle godine nije video kao kandidata za medalju. Oni su mogli ovako da osvoje, došli do finala sa novim igračima, sa igračima koji nemaju tu težinu na papiru kao neki prethodni, ali koje je uveo u reprezentaciju i koje je ojačao kroz reprezentaciju. Mislim na, ne znam, Tarafetu, Bersiandiju, Casada, igrače koji su došli kao relativni anonimusi na prošlo evropsko prvenstvo i zablistali punim sjajem. Sada su ponovo tu, zanimljiva reprezentacija, ima pored Dike Mema najboljeg igrača na svetu, to je Alex Dušebajev. To je snaga koja svaki sastav može da povuče ka medalji, apsolutno svaki. Stavite ga u Holandiju, bit će kandidati za medalju. Znači, neverovatan jedan sportista, Alex Dušebajev, ima još kvaliteta naravno u toj reprezentaciji, dobro poznat sistem, sigurno jedna od najigranijih reprezentacija na svetu, matematički se zna šta, ko, kada, kako, golmanski potencijal top, tu su naravno Corrales i De Vargas, nema šta, nema tu nikakvih tajni i više ne smemo da se iznenađujemo ako doguraju do kraja. Naravno, oni su na evropskim prvenstvima igrali bolje sticajem okolnosti nego na svetskim i ovoga puta trebalo bi Španija da bude u četvrtfinalu, ali
Znaš kako, kad gledamo sastav, ne možemo reći da bi bila senzacija da ne znam, domaćin Poljska, koji se ne daju velike šanse s razlogom, ili Slovenija ili ne znam ko pre Španije dođe do četvrtfinala, ja ne bi bio frapiran, iskreno. A Crna Gora ima mnogo manje ambicije, naravno, nego Slovenija. A što je Sloveniji nešto uprkos sjajnom broju igrača, ponekad imaju oni neke žute minute i evo sada obradimo malo i Crnogorci i Slovenci, ali si sam rekao za Poljake da Poljaci nemaju najboljeg igrača Šipšaka, da, koji u životnoj formi, koji je najbolji strelac Lige šampiona, koji je jedan od najboljih igrača u ovom trenutku. Bez njega to je bit će tu puna dvorana, bit će sjajna podrška publike, znaš kako Poljaci u tim dvoranskim sportovima to rade. Ne znam, ne verujem da će biti dovoljno za četvrtfinale, možda i greši. Ne manjka tu puno kvaliteta, ali upoređujući sa konkurentima, Poljska je slabija. Naravno, vidjet ćemo, sve je moguće, nijedan turnir nije prošao bez nekih iznenađenja, pa neće sigurno ni ovaj, vidjet ćemo ko će to biti. Slovenija, vrlo zanimljiva tema, reprezentacija koja je poražena 2 puta od Srbije u baražu, koja je dobila wild card da se nadmeće na ovom svetskom prvenstvu. Čuveni problem u Sloveniji je pretrpanost ultrakvalitetnih srednjih bekova na uštrb desnih i levih. Ovoga puta imamo tu, kao i godinama unazad, deceniju unazad, tu su Mačkovšek i Dolenec, levo i desno, pravih tu nekih alternativa šuterskih nema. I to je najveći problem Slovenije. Znači, to je najveći problem Slovenije. To i ptice na grani, invracije na grani znaju, ali znaš šta je? Ne menja se ništa tu. Za drugačiji sastav se malo odlučio Uroš Zorman, selektor koji je sam bio jedan od tih vrsnih srednjih bekova koje Slovenija ima na pretek. Sada su tu, kako ti kažem, igrači koji, osim na toj poziciji srednjeg beka, više nisu ona najviša top klasa. Razumeš? Da. Čije karijere nisu više u Zenitu. A tu ima sad jedna stvar koju ću te pitati, Marko, vidi, ajmo ovako uzeti, nemoguće se bude prema očekivanja, ali recimo, Hrvatskoj treba da dobije Egipat, Srbiji treba da dobije Nemačku, ajmo tako, a Slovenci moraju da dobiju Francusku ili Španiju. To nije isto, jel? Nije isto, naravno, nije isto, nije ni nemoguće, mislim, oni s Francuzima nikako ne mogu da igraju, veće šanse bih im dao u duelu sa Španijom, ali Slovenci prvo treba da dobiju Poljsku. Prvo i osnovno. Možda sam navijački nastrojen, ali što kažeš, domaći teren. Dakle, reprezentacija Slovenije ne deluje da je u najboljem trenutku, ali to ništa ne mora da znači. Opet ti kažem, deluje da je u nekoj onako blagoj nizbrdici, a nizbrdica je blaga samo zahvaljujući toj wild cardi, inače bi bila katastrofa. Da. A reci mi, za Crnu Goru je bod, uspeh, svaki bod, to je realno. Pa pazi, za Crnu Goru, Crna Gora nije imala sreće sa tim nekim, ajde kažem, Crna Gora očekujem da pobedi Iran i Čile i očekujem da namuči Španiju u prvoj utakmici. Crna Gora je reprezentacija koja izvlači 120% svojih mogućnosti od dolaska Zorana Roganovića na korminu. I svaka im čast, da ti kažem, kako igraju, kako su igrali na prošlom evropskom prvenstvu. Crna Gora nema širinu, to je problem najvećih reprezentacija, da u ovakvoj turnirskoj konstelaciji ide do nekog četvrtfinala. Dakle, imaju dobru ekipu, tu nema zbora, dakle, uprkos tome što fale igrači poput Čavora ili Povine, dobra reprezentacija koja izvlači svoj maksimum i koja... Borbena, koja igra srcem, ali koji ne manjka toliko ni kvaliteta, i reprezentacija koja ima Nebojšu Simića, koji je čudo kad odvuče dres Crne Gore, često i u Melsungenu naravno.
tu su Vujovići, koliko ih ima više ni sam ne znam, svi su dobri. Tu je Radojica Čepić, mladi, sjajan, srednji bek. Imaju 4 boda praktično u džepu, ako sve bude u redu, Iran i Čile, i onda se tamo tući, pa još ako se nešto ugrabi, jel? Što da ne, i mislim da, kažem ti, ako budu kao na prethodnom evropskom prvenstvu, kapa dole, svaka čast, slavit će se svaka pobjeda. Nas su razbili Bosnu i Hercegovinu ovih kvalifikacija. Jesu, iznenadili su i Makedoniju, iznenadili su i Sloveniju, znači sjajna ekipa koja izvlači 120% svog potencijala. I ostale su na grupe... Ako i sada bude tako, imat će Crnogorci čime da se ponose. Svakako put do četvrtfinala je paklen, ali rasterećena Crna Gora može nekome da opali tešku šamarčinu. Rasterećena Crna nekoga može ozbiljno da ošamari. Sad vidjet ćemo ko će da im naleti u nezgodnom trenutku. Ostale su nam samo ove grupe C i D, njih ćemo najkraće, s obzirom da tu nema naših. Međutim, tu imamo Švedsku u tom paketu, Brazil, imamo tamo onu čudnu Island, jel tako, Mađarska, i to je onako, to je jako lepo videti, jer će biti po meni na gol. Imamo prejaku Švedsku, ovu hladnokrvnu Švedsku koju je Solberg stvorio, pa eto sad tvoje mišljenje, dokle može Švedska, ko domaćini, koga od ovi nekoliko repki tu bi mogao da vidiš u četvrtfinalu? Nikad Brazil da ne otpišemo. Vidi, Švedska je, ova Švedska, ja bih se vratio u početku analize te reprezentacije na prošlo svetsko prvenstvo, kada smo se svi čudom čudili spisku Glena Solberga. Nije bilo najvećih zvezda. Naravno, to je velika baza igrača, u Švedskoj rukomet, sport u samom vrhu po hijerarhiji. I onda je Glenn Solberg, Norvežanin, inače na klupi reprezentacije Švedske, napravio presedan, ja mislim da prvu napadačku postavu celu nije pozvao, sve najveće zvezde, već je doveo igrače koji su sada zvezde. Tipa, ne znam, Sandel, Felix, Klar, Bergendal, koji po najnovim informacijama povredio je rame protiv Srbije i to će biti veliki problem ako on ne bude igrao. Pitanje je da li će biti spreman i kažem, izuzetno važan igrač u odbrani i dosta dobar i u napadu. Gologlavi Bergendal koji, ako je povređen, bit će veliki problem za Švedsku. Sada kad pogledamo taj sastav, to je super sila, tako? Da. Dakle, strašan tim, kada pročitaš da kažeš pretendent za zlato, nema šta. A isti taj sastav je pre 2 godine, gledali smo sa nevericom koga ovaj zove, tako? I to je vrlo interesantno. U svakom slučaju, kvalitet je kvalitet. Švedska ima ozbiljan kvalitet, Švedska se prvi put sada nosi sa određenom vrstom pritiska. Ova švedska generacija. I to treba vidjeti kako će izgledati. Ne znači njima puno to što igraju u Švedskoj i završnicu. Nije to prednost kao što, ne znam, kao što bi bilo na Balkanu ili ne znam gde. Francuskoj recimo. Tako da mi to nije ključni faktor. Da ima kvalitet za najviši plasman, apsolutno ima. Pitanje kako će igrati sada kad se kod njih podrazumeva osvajanje medalje. Švedska je osvojila evropsko prvenstvo prošle godine, a da je na pola takmičenja već bila otpisana. I onda je zaigrala od te utakmice protiv Norveške, zaigrala sjajno, uspela da se dokopa polufinala na kraju i zlata. Ali je iz te pozicije, ajde recimo nekog underdoga, uspela da dođe do kraja. Predvođena fenomenalnim Gottfriedsonom, Švedska i sada može naravno do kraja, ali drugačije se sada gleda na tu reprezentaciju, drugačiji je turnir, pa vidjet ćemo. Da li prognoziram, da li ih vidim u finalu, pa kada bih morao prognoziram ne, ali ne bi bilo iznenađenje, naravno. Švedska je ovim sastavom u top 3 favorita.
A od ovih preostali repki tu... A vidi ovako, taj Island je fenomenal. Ekipa koja je zaslužila polufinale prošle godine, puka sreća ih je odvojila od takvog uspeha. Generacija koja je rođena praktično 2019. sa strašnom prvom postavom i sa klupom koja je sve samo ne zvučna, ali je još više sve samo ne bezopasna. I ti igrači koji uđu rade neočekivane stvari, zaista. Imamo Palmarsona, koji je mačka u džaku od uvek bio, ali za reprezentaciju daje ono što može u datom trenutku uvek, a to nije malo. Imamo Omara Ingija desno, imamo Kristjansona uz kvalitetna krila očito, uz golman. Sad, tu dolazimo do ključne tačke, ne znam da li će mladi Halgrisson biti potpuno spreman, to je strašan golman, mlad ali strašan golman. Ako on bude bio spreman i ako bude bio na nivou, Island će ići daleko sigurno. Oni su ona reprezentacija od koje svi očekuju da bude iznenađenje, i kad svi tako očekuju od nekoga, onda ti i nisi iznenađenje, tako? Tako da Island ima kvalitet da dođe do četvrtfinala, u to sam siguran. Da li će tako biti, vidjet ćemo. Bolji su od Mađarske, bolji sastav imaju, od Portugala takođe. I Brazil je tu. Brazil je tu koji bez Langara, po mom mišljenju, nema šta da traži, ali ajde, ne valja otpisivati nikoga, ali ne vidim Brazil. Nisam teo da idem suviše unapred, Marko, ali mi se čini da neko od ti repki ide na Dansku i Hrvatsku. Nisam teo da... Jel tako? A Srbija bi, ako prođe, išla tamo na Francuze i Špance, jel tako? Jes. Pa evo, ja mislim da smo uspeli do ovih, boga mi, evo sate, sad vidim, nisam ne gledao koliko pričamo, ali stvarno, mnogo se dobro razumeš, i bilo jako sadržajno. Moramo da se borimo za sport, i što Žika kaže. Evo, da li ima za kraj, Marko, neku poruku ljubiteljima rukometa, navijačima ovih naših 5 reprezentacija? Prognozirao si, sve si obradio, svaka ti čast, ja sam ti isto slušao. Malo sam tu ubacivo neke moje opaske, da ne bude da sam pričaš, ja se ne volim nametati, ti to mnogo bolje znaš nego ja sam i onako ovde samo vodič. Pa eto, neka tvoja ta završna reč, da politički tako kažem. Uživajte u ovom prelepom sportu i znaš šta bih volao, da oni koji ne tretiraju rukomet baš tako pomno, da daju šansu ovom našem sportu tokom svetskog prvenstva, i verujem da će privući nove mušterije taj rukometni sport, i to bih ja najviše voleo, jer je zaista sjajan, super atraktivan sport. U najvećem delu auditorijama živi od januara do januara. Bih volao da se taj broj meseci poveća, ali dobro, u svakom slučaju, što se tiče navijača ovih ex-ju reprezentacija, objektivnost, tolerancija, razumevanje i uživanje. Ja ću da kažem našim pratiocima, Marko, da ćemo se mi čuti još 2 put, tako smo se dogovorili, dragi naši prijatelji, znači nakon prve faze ćemo se čuti, pa u stvari 3 put ćemo se čuti, pa ćemo se čuti nakon prve faze, pa pred četvrtfinale, i onda ćemo naravno dati i tu generalnu odluku. Ti probaj, Marko, nadam se da će nam i Žika gostovati, eto, u krajnjem slučaju, kada se bude vratio. Mi smo inače svi povezani s rukometom, moj prijatelj Drago Ćosić je u Rukometnom savezu, ja sam takođe prijatelj sa Pipetom Smajlagićem, selektorom Bosne, sa novim predsjednikom Kenanom Magodom, znači svi smo mi tu uvezani koji volimo rukomet sa raznih strana, i nadam se da ćemo se uvezivati još više i putem ovi novi tehnološki stvari, i što si rekao, eto, da uživamo i da se družimo. Tako. Hvala ti na razgovoru, hvala ti na prilici
da govorimo malo i o ovom sportu i pratit ćemo zajedno. Tek ću ja tebe da maltretiram. Hvala mnogo Marku Marjanoviću sa Balkan handbala. Bila je ovo najava svetskog prvenstva koje počinje sutra.